Iako za Metalac ne igraju Prle i Tihi, pobjeda protiv Jugoke za Valjevskog abaligaša bio svojevrstan povratak otpisanih. Triumfom u Laktašima donekle su izbrisani neki kiksevi. Metalac ispliva iz opasne zone i u znatno boljem raspoloženju dočekuje se nastavak šampionata. Ipak u slučaju da posljednje plasirana Sutjeska, koja ima pobedu manje od Valjevaca, u subotu iznenadi u hali sportova, sve bi palo u vodu. Zato nije ni čudo što su Metalcu svi izuzetno oprezni pred dolazak tima koji u svojim redovima nema zvučna imena, ali igra modernu i brzu košarku sa dosta šuteva, gdje je većina igrača sposobna da pogodi za 3 poena. Lepa vest je povratak Đorđa Majstorovića koji će biti u sastavu, a verovatno i na parketu protiv Nikšićena. Što se ove utakmice protiv Sutjeske tiče, to je za nas možda i najbitnija utakmica ove sezone kojom rešavamo neke stvari, znači svojevrsna prekretnica. Što se ekipe Sutjeske tiče, ne bih mnogo njih analizirao. Jako nezgodna ekipa, ali mislim da je najbitnije da mi dobro odigramo, požrtvovano i naravno uz potrebna je velika pomoć publike Valjevaca. I ovim putem bih pozvao da dođe nas podrže, jer nam je jako bitna utakmica i nadam se da uz našu dobru igru i podršku navijača možemo da stignemo pobjede i rešimo se nekih problema rezultatskih. I nastavimo, naravno, boljom igrom i obezbedimo opstanak. Trenirao sam već 2 nedelje, ove nedelje malo i sa ekipom, tako da nadam se, bit ću u sastavu i izrazio sam želju da igram, zavisi naravno od trenera, koliko god bude mogao, minut, dva, tri, pet, da doprinesem koliko god mogu, jer rekao sam, jako je bitna utakmica i da, igraću ako me trener ubaci, naravno, u igru. Otprilike to izjava Majstorovića i karakter njegov je otprilike i karakter ekipe. Želimo da dokažemo da zaslužujemo da igramo u ABA ligu, dokazujemo da kada smo otpisani, eto ipak uspemo da se nekako iščupamo i da jednom dobrom igrom i bitnom utakmicom u Laktašima pokažemo da ipak imamo kvalitet. Pobjeda značajna i daje nam samo krila i podstrek za još kvalitetnije igre i još ozbiljniji pristup u svim ostalim utakmicama. Sutjesku poštujem, igraju jako dobro, imali su par nesrećnih poraza, ekipa koja je izuzetno dobro šutira za 3 poena, izuzetno agresivno igra odbranu, međutim ekipa koja ako im baš ne ide od starta, onda su u problemu. Učinit ćemo sve da budemo motivisani, da budemo agresivni, da odigramo jako odbranu od samog starta utakmice, da im ne dozvolimo naravno da se razigraju, kvalitetniji smo i učinit ćemo sve da potvrdimo ovu pobjedu iz Laktaša. Po rečima trenera Đokića ne razmišlja se o dostizanju minus 11 iz Nikšića u jedinom susretu u kom on nije bio na klupi. Tako smo komentarisali protiv MZT-a kao eventualno ako nam se otvori da ih dobijemo 25, međutim izgubili smo laganu utakmicu, razmišljamo isključivo o pobjedi. To je za sada najbitnija stvar. Liga opet ima još dosta se igra, neočekivanih rezultata će da bude i bit će i na nama je da odigramo što je do nas i da učinimo da dobijemo sve utakmice koje možemo, naravno. Tako da gledat ćemo svoj rad i svoj uspeh i svoje rezultate i s pobedama da ostajemo u ligi. Što se kadrovske situacije tiče, Đukanović je dalje povređen i neizvesno je kada će se vratiti na parket. Meč između Metalca i Sutjeske igra se u subotu od 17 časova, a ponovo će školarci uz đačku knjižicu imati besplatan ulaz u halu sportova.